Vrlo je važno da nadležni u vladi izađu sa jasnim odgovorom o ispravnosti mleka u trenutku kada su građani zbunjeni, smatra predsednik Skupštinskog odbora za zdravlje. Aflatoksin izaziva teške promene na jetri i jako je bitno da saznamo da li je mleko u Srbiji zaraženo ili nije i ako jeste, tražimo da se to mleko povuče iz rafova prodavnica u Srbiji. Poslanici Lige socijaldemokrata Vojvodine takođe smatraju da treba otvoreno reći da li je mleko bezbedno za piće s obzirom na to da postoje oprečne analize na nivou Republike i Pokrajine. Ova stranka ocenjuje da ćutanje otvara mesto za sumnju. Ili se štite nečiji interesi, ili se sa druge strane namerno plasiraju informacije, ne bi li se izašlo u susret možda nekom uvozničkom lobiju. A da li srpski poslanici piju mleko u jeku priče o potencijalnom sadržaju aflatoksina? Molim? Ne, pijem samo jogurt. Da, pijem mleko domaće. Od privatnog proizvođača mleka. I ostali poslanici kažu da se više opredeljuju za domaće mleko, kako zbog kvaliteta, tako i zbog cene. Međutim, poslanik LDP-a Bojan Đurić upozorava da je vrlo nezahvalno da političari licitiraju, već da relevantne institucije izađu sa podacima. Svaki drugi komentari su, smatra on, opasni. Kada je pre godinu ili dve otvarano pitanje vakcina zbog jednog skandala koji se desio, koji je pre svega bio očigledno finansijske prirode u ovoj zemlji, je opao stepen vakcinacije dece i to je nešto što ugrožava zdravlje nacije. LDP smatra da je pitanje zdravstvene ispravnosti mleka i suviše ozbiljno da bi se koristilo za dnevno političko prepucavanje.